Najveća latino zvezda današnjice prvi put je u Srbiji. Njen večerašnji dolazak u Beograd izazvao je veliko interesovanje publike. Izgleda da će arena biti ispunjena do poslednjeg mesta. Sa skoro pola sata zakašnjenja, pop diva Jennifer Lopez izašla je na scenu, a publika koju su pretežno činili tinejdžeri dočekala je sa oduševljenjem. J.Lo otvorila je koncert velikim hitom Get Right, odevena uski kombinezom bež boje sa nitnom. Svojstveno velikim zvezdama, Jennifer je oduševila publiku savršenom figurom i dobro poznatim pesmama. Atmosferu je dodatno podgrijala fantastična pirotehnika, ali i vrhunski plesači. Nakon što je zapalila ovdašnju publiku, Lopezova ne ostaje da razgleda naš grad, već leti pravo za Dubaj, gde se nastavlja njena velika svetska turneja. Za Mondo TV, Danica Čigoj.